Ovo rešenje podrazumeva da se prekidaju sve izborne radnje koje su predviđene zakonom o lokalnim izborima. Naime, zakon o lokalnim izborima predviđa izborni ciklus u nekoliko faze. Prva faza je kandidovanje, u kojoj smo mi sada fazi, onda fazu sprovođenja samih izbora na glasačkim mestima i utvrđivanje rezultata i objavljivanje rezultata izbora. Već radnje koje su preduzete, izborne liste ostaju na pravnoj snazi i sve druge radnje, a postupak će se nastaviti dalje kada budu ukinute vanredne mere i kada se bude odredio novi rok za izbor, za glasanje. Pošto se sprovode i republički izbori, Republička izborna komisija koordinira rad izbornih komisija na lokalu, tako da mi moramo da pratimo rokovnik Republičke izborne komisije. Kada bude objavljen rokovnik Republičke izborne komisije, i mi ćemo isto usaglasiti naš rokovnik o daljim izbornim radnjama.